prvo, moram da kažem, ti si svojom igrom na prošloj utakmici zaslužio da te već ima i tebe i Dimitrije i Vlade među igračima koji će dobijati minutažu. Tu si od početka, tako da ova utakmica je pokazala da se na tebe može mnogo više računati. Pa mi slažem se sa vama, mislim da ste u pravu, mislim da mi mlađi treba dobijemo šansu svakako i da pokažemo šta znamo. Da tako kažem, kada se bude obezbedio taj neki plasman, to će biti dobra prilika da i ti, i Dimitrije, i Vlada, i još neko od mladih igrača polako se priprema za narednu sezonu. Ti si naše dete, bio si u Nemačkoj, vratio se kući i naravno gde bi nego u Pirot. Da, naravno, tako. Kako ste primili tokom utakmice? Sad si imao malo veću minutažu, ja sam gledao na laptopu. Pa ušli smo bez pritiska, igrali smo svoje i to je to donalo do nekih malo boljih rezultata. Na kraju je rezultat bio dosta bolji nego na poluvremenu, ali izgubili smo na veliku žalost i to je to, trudili smo se svim snagama. Ovo je neki veći debi je prošao tako. Ovo je u subotu, ja se nadam da će biti takođe, mnogo ja uspešniji. Ja se nadam da će biti dosta bolji. Uz pomoć publike. Tako je. Ajde, neka se sreće. Pozivam publiku da dođe i da nas podrži u narednoj pobedi.